trenutna temperatura u Novom Sadu i okolini 0 stepeni. Kažu meteorolozi, danas temperatura u maksimumu 1 stepen. Neće biti padavina ni magle, ali zato povedite računa u saobraćaju jer su kolovozi još uvek onako malo zaleđeni i klizavi od sinoćnjeg mraza. Danas pričamo malo o sportu. Novi Sad i odbojkaški klub Vojvodina je rasadnik dobrih odbojkaša. Većinom su igrali za reprezentaciju Srbije i nas kao gledalci ili ljubitelji odbojke i sporta obradovali više puta što u svetskoj ligi, što na olimpijskim igrama. Tako da odbojkaški klub Vojvodina ima dugu tradiciju uspeha, a sa tim u vezi danas razgovaramo sa nekadašnjim reprezentativcem, sada direktorom, sportskim direktorom odbojkaškog kluba Vojvodina, Slobodanom Boškom. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Razlog je, večeras igrate utakmicu od 18 časova u velikoj hali Spensa, to je 16. finala CEB kupa. Tako je. Pa mi smo igrali, prvo smo igrali kvalifikacije za Ligu šampiona, tu smo, ajde da kažem, za malo bili na korak da uđemo u Ligu šampiona, nismo uspeli da prođemo francusku ekipu Toulouse i onda smo se, da kažem, kao izgubljena ekipa spustili u ovaj kup ceva i tu sada igramo protiv ukrajinske ekipe. Prvu utakmicu smo odigrali kod njih, pobedili smo 3-0, večeras igramo drugu utakmicu, veoma važna utakmica za nas, kao što ste rekli, da prođe među 16 ekipa u kupu ceva koji je drugi evropski kup po rang, po kvalitetu, da kažem, u Evropi za klubsko takmičenje. Ono što se pokazuje u sportu kao sigurice, da kažem, jeste ako na gostovanju dobijete domaćine, pretpostavljam da je neko očekivanje da na domaćem terenu ne bude neko kiksa što se tiče igre i rezultata. Znate kako, mi naravno da svaki put idete na pobedu i ovo sa što smo uradili u prvoj utakmici je odlična stvar, međutim, znači, kao što smo mi tamo pobedili 3-0, tako i oni dolaze s idejom, odnosno pobedili smo, tako i oni ovdje dolaze s idejom da pobede. Ja lično mislim da to, što se nas tiče, ne sme biti nijednog momenta opuštanja i da kažem razmišljanja da je to već urađen posao. Posao je urađen kad se uradi, što će reći ili da uzmemo dva seta, pa da uzmemo taj jedan bod ili da pobedimo. Tako da mislim da je negde za nas najbolje da razmišljamo, i tako i znam da i treneri i igrači razmišljaju, da idemo na pobedu i da je to jedini siguran put da se kvalifikujemo za sledeću rundu. Da, ukoliko ne dobijete dva seta, igraće se za zlatni set, je li tako? Tako je, da. Tu se sad već ulazi u neku drugu priču gde onda se igra taj zlatni set. Mi smo, igrajući taj zlatni set i protiv Toulouse-a, izgubili u kvalifikacijama za Ligu šampiona, tako da to je već jedan scenariju koji ne želimo. Naše razmišljanje je da idemo večeras na pobedu, da pobedimo i da na taj način se plasiramo u sledeći krug. Spomenuli ste Francuze od koje ste izgubili, oni su tradicionalno odlični u odbojci, to je opšte poznato. Ukrajinci kakvi su generalno u odbojci, pošto nešto nisam propratila? Ukrajinci, ajde kažemo, oni pripadaju toj ruskoj školi odbojke i njihova selekcija, pošto su velika zemlja, imaju odličnu selekciju, znači tih momaka u mlađim selekcijama, dosta dobro su i tehnički obučeni. E sad, njihov problem, oni su godinu imali jaku ligu, Ukrajina, međutim njihov je problem ovo što im se dešava, da kažem, što su u građanskom ratu, tako da imaju tu vrstu problema. Ja znam da se igra, imaju takmičenje, međutim to nije ono takmičenje kako je bilo pre ovog rata, tako da mislim da im je to sada trenutno najveći hendikep. Znam da je dosta Ukrajinaca otišlo iz Ukrajine, igraju u Evropi, po svetu. Tako da to im je najveći problem, a što se tiče njihove škole, odbojkaške, imaju dobru školu, imaju dobru tradiciju. Ukoliko pobedite, a pretpostavljam da hoćete, ko je sledeći? Mi ćemo da idemo na protivnika, odnosno na pobednika između Rešovije i jedne slabije ekipe, tako da Rešovija, to je poljska ekipa koja ono, znači... Poljaci su isto dobri. Tako je, oni su, znači, kao zemlja i kao njihova liga je odlična. I ova ekipa Rešovija je u vrhu njihove lige, tako da ja ne sumnjam da će se Rešovija plasirati dalje i oni bi trebali da nam budu sledeći protivnik. Znači, ajde, dobro, bit će vremena da pričamo o toj utakmici. Ne bih sad da pričamo ranije, pre nego što se završi posao, što mi završimo ovaj naš deo posla. Ulaz na večerašnju utakmicu je besplatan, tako? Tako je. Pozvaćemo publiku da dođu da podrže
svoj klub. Tako je. Od 18 časova, kada mogu da dođu nešto mnogo ranije pre utakmice, ili tako? Tako je, znači i mi igramo od 18 časova, utakmica počinje od 18 časova, ulaz je besplatan, velika sala Spensa. Ja se iskreno nadam da će doći što više ljudi nas podrži. Kada smo igrali protiv Tuluza, bila je odlična posjećenost. Verujem i nadam se da će tako biti i večeras, jer nam je važno i podrška publike, kao što nam je važno i da prođemo u sljedeći krug. Da li publika reaguje upravo na protivnike, pa onda spram protivnika toliko ima i publike, ili je prosto kod vas neki standardni broj posetilaca? Da kažemo, što se tiče Evrokupova, verujem da reaguje, ali mislim da već u Novom Sadu, pošto Vojvodina godinama ima jednu dugu tradiciju osvajanja titula i igranja dobrih utakmica u Novom Sadu, i publika je negde i naviknuta na odbojkaški klub Vojvodine, na njene protivnike, tako da postoji jedna masa ljudi koja voli da dolazi na utakmice. Sad, naravno, tu malo su otežavajuće okolnosti, što je radni dan, 6 sati posle podne, škola, posao, ali ja verujem da će biti dosta publike, da će doći da nas podrže u večerašnjoj utakmici. Vi ste skoro sportski direktor odbojkaškog kluba Vojvodina. Koliko je to težak i odgovoran posao za vas? Jeste, od skoro. Mislim da je veoma zahtevan posao, znači i veoma odgovoran. Radite sa, da kažem, tim sportskim delom, odnosno terenom, bilo da su seniori, juniori, kadeti, mlađe kategorije. Tako da, a negde čitava, da kažem, filozofija svake sportske ekipe je da zavisi od terena, znači od rezultata na terenu. Tako da, ja lično sam veoma, da kažem, ozbiljno pristupio ovom poslu i očekujem da prvo od sebe, da dajem svoj maksimum i da dodam nešto, da kažem, neki novi pravac što se tiče rezultata i uspeha u odbojkaškom klubu Vojvodina. I naravno, uprava je veoma zahtevna, ambiciozna, što je naravno i u redu, i negde i treba da bude da bi se mogli praviti rezultati. Tako da, isto tako moram da kažem da ja sam došao na mesto gospodina Nikole Marića, koji je tu funkciju radio preko 25 godina. Radio je odlično i meni je, da kažem, i to mi je jedna čast što sam došao umesto njega, što nastavljam njegov posao. Čast i velika obaveza, verovatno se isprati četvrtina veka rada u odbojci. Tako je. Vojvodina iznedrila, ja mislim, od svih klubova odbojkaških u Srbiji najveći broj reprezentativaca. Odbojka je jedan od najtrofejnijih sportova u Srbiji. E sad, da li je najmasovniji? Da li imate problema sa rekrutacijom mladih? Da. Znate kako, što se tiče devojčica, nemamo problem. Znači, trenutno, ili ajde kažem možda desetak poslednjih godina, je velika masovnost kod devojčica da treniraju odbojku. Znači, mnogo devojčica dolazi, počinje i trenira odbojku. E sad, što se tiče dečaka, tu je problem, zato što jednostavno dečaci imaju, da kažem možda, više sportova kao izbor, da se opredele u koji sport će da ovdje treniraju. Znači, imate i rukomet, i košarku, i futbal, i vaterpolo, i nas odbojku. Tako da, to nam je malo problem, ali bar, ja mogu da kažem što se tiče nas ovdje u Vojvodini, u Novom Sadu, radit ćemo na tome da razvijemo svoju školu odbojke, da što više dečaka uključimo u tim mlađim uzrastima od 10-11 godina, uključimo u rad, kako bi već od tog, u tom periodu počeli da radimo sa njima onako kako mi želimo da oni igraju kasnije u seniorima. Znači, da ih obučite da budu na jednom određenom potrebnom tehničkom nivou, da polako već od tog malog uzrasta sazrevaju u klubu, negde prihvataju filozofiju kluba, kako bi posle mogli da nastavljaju i u ovim starijim kategorijima, kao što su kadeti, juniori, na kraju seniori, da igraju i da daju svoj doprinos klubu. A isto tako moram da kažem, što ste spomenuli za reprezentaciju, ona zlatna generacija u kojoj sam ja bio od 95. godine, pa sve negde 2004. treće, četvrte, tad smo se već polako smo izlazili iz reprezentacije, moram da kažem da je tu bilo devetorica igrača bilo iz Vojvodine. Znači, koji su ili možda bili godinu, dve dana u Vojvodini, ili igrali 5, 6, 7, 8 godina u Vojvodini. Tu su braća Grbić, Vasa Mić, Andrija Gerić, vi? Boba Kovač, Đula Mešter. Da, Đula Mešter, njega sam. Da, Đula Mešter, čuveni. Tako da,
pokojni Žarko Petrović. Tako da tu, to je ono što je nama sada u stvari isto jedan od ciljeva, da Vojvodina opet bude glavni motor odbojkaške reprezentacije. Da li imaju neki određeni uslovi pod kojima vi primate pod okrilje vaše kluba igrače buduće ili klince, ili može da se prijavi, dođe? Ne, naravno, da, pa znate kako, do sada je praksa bila da imali smo kadete i juniore. Kadeti su uzrast 14 do 16 godina, juniori 16 do 18 godina. Međutim, sad kažem, treba još da razgovaramo, da vidimo kako bi to mogli i na koji način da organizujemo, da eventualno počnemo možda i sa mlađim uzrastima da treniramo, ali naravno to treba prvo dobro pripremiti, razgovarati, videti na koji način bi to moglo i onda bi i mogli, da kažem, da dolaze, da nam se prijavljuju. Inače, na ovaj način koji je do sada bio, u kadete juniora se ulazilo, da kažem, Vojvodine, samo po pozivu. Znači, mi smo ti koji gledamo, selektiramo i zovemo decu da nam dođu u te mlađe kategorije. Vi praktično dobijete formiranog igrača. Tako je. Koga treba samo malo usmeriti, izgraditi. Treba ga još usmeravati, jeste, ali to je sad pitanje koliko je on, na kom je on tehničkom nivou kada vam dođe 14 godina. Kako se radilo s njim, na koji način se radilo s njim. Tako da, to su sve neke stvari koje posle su važnije za tog igrača. Znači, da li je dobio jednu dobru bazu koju posle može da nadograđuje, ili je dobio, ajde kažem, bazu u smislu tehnike. Ili, ako nije jednostavno neke stvari dobro naučen, onda je posle teško menjati. Tako da je on negde, da kažem, limitiran u tom tehničkom smislu koliko će posle napredovati ako nije dobio dobru tehniku, ako nije usvojio pravilnu tehniku u tim mlađim uzrastu. Gotovo da nema reprezentativca, bez obzira iz kog je kluba, da nije igrao za neki strani kluba, reprezentacije se odazivao prosto iz ljubavi, jer tu nisu neki novci, neka zarada, ani neka posebna podrška države nije bila unazad nekoliko godina. Da li imate i dalje, da kažem, problem odliva ljudi preko u druge zemlje, jel da igraju? Obično to bude Italija, Francuska, jel te jače od Bojkoške? Poljska, Rusija, da. Turska. Pa znate kako, to je negde, da kažem, to je, slobodno mogu kažem, prirodan put svakog igrača. Znači, samo je pitanje do koliko godina će ostati u Srbiji. Mislim, to sad kad kažem, mislim na klupsku odbojku. Pa, da. I znači, sad vidite, neko već ode sa 19-20 godina, neko ostane do 21. druge. Ali redkost je da ostanu stariji igrači, da ostanu u Srbiji. Znači, koji imaju 24, 5, 6, ili su otišli već, ili su bili u inostranstvu, pa mogu da se vrate, da odigraju neku polusezonu ili jednu sezonu. A to je sve, da kažem, jednostavno uslovljeno situacijom kako imamo u sportu, i tu vi ne možete ništa da uradite što se tiče, da kažem, igranja u klubovima. Ali opet, s druge strane, ista ta stvar ide na ruku reprezentaciji. Jer ovde već u našoj ligi mladi igrači imaju priliku da igraju, što nije slučaj na zapadu. Znači, već vi možete da vidite u nekim ekipama decu koji imaju 18-19 godina, igraju, nosioci su igre u svojoj ekipi, što im je jako važno za iskustvo, i na taj način, i kad odu preko, dobijaju, već su, da kažem, imaju jedno iskustvo da bi igrali preko. I kad igraju u inostranstvu, to je pogotovo važno za reprezentaciju, tamo igrajući u dobrim ekipama, u dobrim, jakim ligama, protiv jakih protivnika, oni stiču to iskustvo i onda imate taj proizvod takvog igrača u reprezentaciji. Tako i zbog toga reprezentacija igra dobro i pravi rezultate. I pritom većinu igrača poznaju se sa igrači međusobno iz različitih reprezentacija i klubova. Tako. E sad, Vojvodina je imala i neka renoviranja što se tiče svojih prostorija. Tako je. Znači, ta zgrada u kojoj se mi nalazimo i u kojoj se klub nalazi već dugo godina je kompletno renovirana. Svečano otvaranje će biti sutra. I, znači, tu kompletno su renovirane prostorije i sređeni su apartmani gde će biti smešteni igrači, gde će, naravno, smešteni kapaciteti do 20 osoba, naši igrači koji će biti što u seniorskom, što u juniorskom pogonu, restoran gde će se moći hraniti u sklopu iste te zgrade, tako da
Imat ćete prilike to da vidite sutra, će biti ispraćeno na svim medijima, jer je ipak jedna važna stvar i veoma bitna stvar za dalji nastavak odbojkaškog kluba Vojvodine. Ko je finansirao i ako je za javnost i kolika je cena? Pa znači kako, ja sad, pošto sam od skoro u klubu, ne mogu reći sad, ne da ne mogu, nego ne znam, znači ko je finansirao, znači upravni odbor koji je na čelu sa Dejanom Andićem i potpredsednikom gospodinom Zbiljićem, oni su došli, odnosno gospodin Zbiljić je od letos u klubu, formirao upravni odbor i taj upravni odbor je zaslužan što se dešavaju ove promene, tako je, znači renoviranje ovih prostorija. Isto kada sa mnom su razgovarali, mene su zvali, kada smo pričali o ovom mestu sportskog direktora, tako da bit će tu još, to su sve neke novine i negde pokazatelj koliko je Vojvodina želi da napreduje, da ide dalje, da pravi nove rezultate i da opet bude jedan brend i u Novom Sadu i u srpskoj odbojci. Kad ste već pomenuli, kraj godine sumiranje nekih rezultata, onog što je učinjeno u protekloj godini, aktuelni ste prvak države, što nije ni malo za čudo. Šta planirate u sledeće godine? Naš cilj treba, ajde kažem, još to sad treba da se definiše koji su nam kratkoročni, koji su nam dugoročni ciljevi, ali negde ono što nam je sigurno važno i što nam je prioritet, to je da u domaćem prvenstvu osvojimo titulu, osvojimo kup, da bi već mogli za sledeću godinu da planiramo izvesna pojačanja i način, odnosno sa tim pojačanjima da igramo još kvalitetno u Evropi. Mislim da je Evropa nešto što nam je izazov i što nam je imperativ da igramo dobro i da se uđe u Ligu šampiona, da se takmičimo u Ligi šampiona i to ne samo u grupi, nego i da prođemo i grupnu fazu, što ovo naravno, kada kažem, vrlo dobro sam svestan koliko to nije lako, koliko je teško, ali jednostavno negde to je ono čime ćemo se mi voditi i sad vidjet ćemo koliko će nam vremena biti potrebno da izguramo sve te stvari koje hoćemo. Šta očekujete od cijela kupa? Pa za početak da pobedimo večeras. Samo to? Samo to, pa ćemo onda dalje da pričamo o ovim narednim protivnicima. E, ništa, onda hvala vam na gostovanju. Hvala i vam. A vas, poštovani gledalci, pozivam da večeras od 18:00 u velikoj hali Spensa podržite odbojkaški klub Vojvodina u svom putu kroz Ceva kup. Ulazi besplatan. Dakle, nemate ni jedan opravdan razlog zašto večeras ne biste bili tamo. Mi u narednim trenucima gledamo šta kuvati danas za one koji ne idu na drugi dan slave. Tako da vam preporučujem da u narednih nekoliko minuta pogledate šta je naša preporuka za vas, a vi odlučite sami.